Na oraničnim poljima u Sremu u toku su obimni jesenji poljoprivredni radovi i proleto zasejanih ratarskih kultura. Kukuruz je i ove godine najzastupljeniji na sremskim poljima, a kako je trenutno stanje u pogledu rodnosti zemopoljskih hibrida, imali smo priliku da se uverimo u Adrševcima na jednom oglednom polju. Predstavnik instituta, dr. Željko Kajitović, izneo nam je osnovne podatke šta je cilj ovakvih oglednih parcela. Ovde smo ispred jednog proizvodnog ogleda koji je u ovim proizvodnim agroekološkim uslovima praktično dao svoj maksimum. Svedoci smo da je reč o jednoj povoljnoj, pogodnoj godini kada je u pitanju ratarska proizvodnja, pa i proizvodnja kukuruza, ali moramo istaći i činjenicu da su se ZP hibridi ovde odlično prilagođavali i u onim nepovoljnim godinama. Ono što treba istaći i što se ovde značajno uočava je činjenica da su ZP hibridi kukuruza stvarani u našim agroekološkim uslovima, klasičnim metodama oplemenjivanja i da se ZP hibridi svakako bolje i prilagođavaju našim agroekološkim uslovima, kako povoljnim, tako i nepovoljnim. Na oglednoj parceli su bili zastupljeni hibridi kukuruza Instituta Zemunpolje, kaže stručni saradnik za region Srema Željko Pavlović. Od tih 15 hibrida, 12 hibrida su hibridi koji su već u prodaji, hibridi starijih generacija, hibridi novije, najnovije generacije. Znači tih 12 hibrida, mi pratimo rezultate njihove, znači u ovim konkretno proizvodnim uslovima, bez nekih posebnih zahteva u smislu više đubrenja i ostali navodnjavanje, ostalo znači ne, suvo ratarenje u pitanju i nas interesuju rezultati tih hibrida, kako se oni ponašaju u tim proizvodnim uslovima, kakve su dali rezultate i prinosa tih hibrida kukuruza, vlažnosti zrna, uopšte stanja biljaka tih hibrida. Ogledna parcela kukuruza u vlasništvu je domaćina Miroslava Košutića iz Zadrševaca, koji ima pozitivno iskustvo u gajenju zemunpoljskih hibrida. Šta bih mogao da dodam, to je da su mi pokazali se jako dobri prethodne godine. Znači, u sušnoj godini, lošim vremenskim uslovima, oni nisu podbacili, nisam imao drastično smanjenje prinosa. Zato sam ove godine rešio da nastavim u kontinuitetu setu ZP ogleda. Tako da ove godine imamo priliku da ponovo vidimo njihov prinos, njihovo ponašanje u našim agrotehničkim uslovima i na kraju da vidimo kako ćemo i proći finansijski. Bio ovo prikaz berbe kukuruza sa ogledne parcele zemunpoljskih hibrida u ataru sela Adrševci.